Dobro jutro. Da mogu da vas pitam? Da se čeka dugo, koliko čekate? Pa čeka se, dugo. A? Dugo. Koliko čekate vi? Pa ne znam, ja sam završio. Aha, a koliko čekate? Pa ne znam, ja sam završio. Aha, od koliko ujutro rade? E, pa ne znam. Sedam. Ne mogu da... E, ima gužve? Pa ima. A šta odavde dobijete i onda idete dalje, na pregled? Pa da. Hm? To je najveći problem. Dečko, koliko se čeka? Ja pitam zbog vas, ne pitam zbog mene. Koliko čekate?